Vjeverica, to je kad Dalmatinac dođe na zemlju i kontru. Ajmo repka. Ti si onaj što vrišti po organiju. Mene nije do Garione, ja snimam ovog luk do bratića. Gaz, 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 gaz! Ajmo Jarane, deri ga, brže to, brže! Ha, ha! To! O! Krati stažu majmune. To je to. Mislim, ja ne bi išao sam, a vidim čovjek prošao, valjda ću i je. Dobar. Dobre. Da. Da oni me... Idi ti pa nek ide Toma za mnom, šta? Ne, a oni? Pa oni će za njim. Ajde, ja ti za Tome i... Ak negdje ih nema, ćemo stat malo, šta? Šta je to bilo? Vjeverica, je... Joj, sorry. Ne, dobro. Stao sam na korijen. Vjeverica bila tu. Da, preplašili smo je. Zbrisala je gore. Oho. Svaki put ovdje izletim. A mogli bi pričekat malo, a? Da vidimo gdje su, šta su. Ti onda imaš ono kamenje i nakon kamenja imaš ko drop, step down, mali. Ali nema rupe, misli rupa je, ali ono može biti kratak, može biti full dugačak. I ništa nije. Tako je dugačka padina, pa može. Da, ono može pustiti ili bolje ili malo lakše i samo ga dropaš, ono i to je to. E sad vam je kontra malo zajebana. Sad tu ono, pazi samo, kontrolirano i zabi se u bend. Daj se malo više napred. Nemoj da ti proklizuje zadnji toliko. Nemoj da ti zadnji proklizuje. Manje koči sa zadnjom. To je kad Dalmatinac dođe na zemlju i kontru. Ićemo na sljedeću stazu sa manje kontra. Idemo onda prema Rodevu, a? Da, pa najbolje, šta? Nemoj nogu izbaci, ja samo nagni bajk. Tu, ako joj proklizaš, ništa neće biti. Samo guzicu u kontra stranu i ono. To, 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 to. I probaj da kad kočiš da ti ne prokliže zadnji. A jebate. Sad se spusti samo ravno, gaz, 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 imam uzbrdicu. Samo gaz, imam uzbrdicu, pedalaj. Prođi, prođi. Gaz, koči, gaz, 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 gaz! Jao! Vidiš kako su nam uništili liniju, ovi što ne znaju voziti.
To, počeo si ugarit bolje od tate. Evo nam i Krkani, di ste? Gdje si, brate? Zdravo. A ti si onaj što vrišti po organi. Je, zdravo. A dobro ti voziš, brate moj. Brate, mili, pa pusti to što oni se sprdaju, brate, voziš ti opas. Hajde da je. Aj! Čekaj da ne bi fulali ovdje! Čekaj! Idu, idu, lagano, aj. Mislim da su svi. Ja ću stati ovdje da ne bi ovi fulali. Pičite vi, ajde, da ne bi ovi fulali. Jebati, nisam vođa, piči jedan, ono si. Vidim, zato sam stao, ono. Ko je ovo, ne vidim. Nisam bilo s vama. A. Priključila sam se. Ovo, to ste vi, gospodiću. Pa molim vas, idite ispred mene. Da ne bi bilo loše. Još Franjo, a? Ajde. Da. Hoće ja? Vozi, aj. Ajmo, Jarane, deri ga, brže to, brže! To je to, ajmo, ajmo, ajmo! Puštaj kočnice! To, dobro je, malo si prelud, aj uspori, uspori! O, o, rekao sam uspori, ajde! Jebo ti paket! Da, naravno! Da, da! Opa, sorry! Treba se ići okolo da te prestignem. A ne, te, njemu sam rekao, ali viš da vozi na rubu. Izginut će. Izginut ćeš. Pazi, ovdje ti onaj dio gdje si bio izletio. Evo, sad ti slijedi, uspori. Jel se sjećaš, a? Da, da. Na i bajku. Bravo. Lorena. Možete. Ali šta, cestom okolo ili? Četvorku, kreću. Može, aj, može, može, može. Idemo. Idemo Srki sad. Znači do Srki pa četvorka. Da, river gap vam je na kraju. Pazi na kraju, stazi imaš jedan gap. Imate odmah tu na početku jedan. Na početku imate odmah jedan skok, ali njega možete polako skočiti. Aj. Hojte vi naprijed, aj. Ko? Ti i Toma, aj. Ti Vera, aj. Ajde. Aj, meni nije do Garione, ja snimam ovog Lugdo Bratića, ali svaki zavoj ono skoro padne. Skoro padne svaki zavoj. Ići ja za tobom opet, aj. Ma da. Ma da. Ajmo Lorena. Opa. To, Mr. Pinky, to. Bolje preko korijenja. To vam je kriva linija. To vam je kriva linija, rekao viš. Iskoristi taj bent. Iskoristi bent kad ga imaš.
Pratiš stazu, majmune? Idite okolo na mostić. Čekaj, brate! Čekaj! E, sad ti je onaj river gap ovdje. Je, to ću. Mogu vamo pa za... Možeš, da. Tu na kraju nema ići na gap. Ja sam pustio išao njega, ti sam bio prije brzini. Ja sam u svojoj misli. Jarić, čekao sam ti, a? Da. Dobro, nije velje. Ne, možeš kratak, ali keš pun gas, onda ga letiš skroz daleko, pa letiš na... Imaš dva landinga. E, ali keš pun gas, onda sadiš na drugi landing. Evo. Evo. Daj, ajde, nek neko krene malo, mi se naoča ovo. Meni isto. Ajde, Bobi, ajde, da vidimo koju liniju ćeš ovdje izvesti. Jesi vidio mene kak sam na ljigi to izvezo? Nikad bolje, samo ravno. Možda bolje upozoriti. Samo ga spusti, uspori skroz i samo ga spusti. Samo spusti, ne brini se, samo spuštaj. To je to. Da, samo ga spusti, uspori skroz i samo ga spusti. Ajde, ide. Samo roll, aj. Aj, ravno gore, aj. Još Franjo. Čeka još Franjo, Franjo još. Mislim, ja ne bi išao sam, ali vidim čovjek prošao, valjda ću i ja. Aj, ide sve šta. Evo ga, ide Franjo, aj. Oho. Dobar ti je Slaven, ovaj pump trek ovdje. Oho. Da, e. Tu u šumu! Ajde, stignemo na bus u 7. Pa stavimo na bus još? Pa da. Kad u? 7. Ajmo, repka!